biću ljudi je da međusobno odmeravaju snagu i da se takmiče. Vremenom je bojno polje zamenjeno sportskim borilištima. Kroz istoriju boks je ostao jedna od retkih plemenitih veština kroz koje ljudi odmeravaju svoju snagu i veštinu. Pored talenta, snage, brzine, veštine i inteligencije, za uspeh boksera neophodno je da ima i dobrog trenera, menadžera i promotera. Početkom 90. godina prošlog veka Kruševljanin Predrag Ćirić otišao je u Češku republiku, u grad Teplice, gde ga je slučajno poznanstvo sa jednim Rusom usmerilo na njegovu davnašnju ljubav boks. Čira, kako ga Česi zovu, jedan je od 12 promotera u Češkoj republici. U njegovom boks klubu treniraju bokseri iz svih delova sveta, a organizuje mečeve u čitavoj Evropi i Rusiji. Od malena sam ostao bez roditelja, tako da sam bio na ulicu. Došao sam u probleme sa zakonom i otišao sam u popravni dom. Međutim, kad sam tamo otišao, počeo sam da se venujem sportu. Počeo sam da igram rukomet, igrao sam rukomet za vaspitno popravni dom, posle sam igrao za neki klub iz Jasike, ne znam koja liga bila, i Mutavdić me odveo u boks klub Kruševac da počnem da treniram boks. Lepše da budeš čovjek sportista nego da bude na ulicu, razumeš, narkoman ili kriminalac. Posle burne mladosti, Predrag Ćirić je početkom 90. godina otišao u Češku, u mesto Teplice, blizu granice sa Nemačkom. Spletom okolnosti, kako samo to život ume da izrežira, Ćirić se u tuđini ponovo susreo sa boksom. Ja nisam tražio boksere i uopšte nisam imao ni nameru da se vraćam u boksu. Međutim, jedan ruski bokser, Juri Zajcev, koji je pobedio prvaka sveta Sebastijana Silvestra iz Nemačke, on je došao za mnom i zamolio me da ga spremim na meč jer je trebao da boksuje od titulu. Ja sam to prihvatio i vratio sam se u tom momentu, boksu sam se vratio i počeo sam s njim da treniram. Taj Rus je boksuo u welter kategoriju do 66 kg u profesionalnom boksu. Boksuo je sa bokserom što je bio teži 12 kg od njega, što su Česi namontirali te kombinacije. O međunarodni titul Česke unije bokser u profesionalu. Međutim, taj moj Rus, taj Juri Zajcev, on je taj meč pobedio na poene. To je taktika u tome da je taj moj bokser bio bolje fizički spreman, jer Rusi su veoma dobro fizički spremni u boksu, a i tehnički i sa svake strane. Međutim, taj Čeh što je on boksao s njim, on je bio teži, jači od njega, ali on je uspeo na poene da ga pobedi. 10 runde, za 10 runde, da ne lažem, nije dobio 20-30 udaraca čistih do tela ni do glave. Normalno, svaki početak je težak, jer u svakom sportu je konkurencija. To znači da sam, prvo sam počeo da treniram profesionalne boksere, imao sam 3 profesionalnih boksera iz Rusije, i potom, posle toga sam otvorio amaterski klub, a imao sam dosta dece Češke. U početku sam imao probleme s njima, ne prihvatili su me iz razloga zato što sam imao dobre boksere. Ja sam otvorio taj amaterski klub još u početku kad sam počeo da otvaram svoju salu za treninge.
Teo sam da pomognem deci s ulice, da ne bi bili narkomani, da ne bi bili kriminalci, a da bi bili sportisti, da se bave sportom. Zbog toga sam i počeo da treniram decu, ali umeđu vremenu sam trenirao i profesionalce i amatere. Normalno, moralo je da se živi od nečeg. Od te dece ja sam napravio, na primer, imao sam 3 prvaka Češke republike, imao sam 2 dečaka što su bili drugi, treći, kao kadeti, imao sam u juniore, isto zlatne medalje kao prvake Češke republike, ali to je sve zahvalno što sam trenirao zajedno i amaterske boksere i profesionalne boksere. A dokazao sam, znači, da napravim više mladih dečaka kao prvake države, razumeš me, na drugo mesto, na treće mesto, što su bili, dobio sam, za 2 dečaka sam dobio ponudu da idu na pripreme na olimpijske nade u Nemačku. Znači, neke rezultate sam već imao u tom amaterskom boksu, sam dokazao u Češku republiku. Najbolje je da počne, da dete da počne normalno, kad bi bilo u normalnim uslovima, da ima uslove za te treninge od 10-11 godina. Zbog toga da prođe sve uzraste, znači da prođe kadete, juniore, seniore, a da dođe do profesionalnog boksa. To su teški putevi i mnogo vremena i mnogo odricanja od svega. Ja dnevno treniram 6 sati, dnevno imam treninge sa profesionalnim bokserima od ponedeljka do petka. Jedino ne treniram kad imam mečeve, kad idem u petak na meč, jer oni imaju subotu i nedelju volno, slobodno, da bi mogli da odmore. Přivítejme dnes tyto 2 borce. Ustaje u 6:30, da bi se probudio, da bi mogao da doručkuje. Jer 2 sata pre treninga nije dobro da se jede. Taj doručak nije neki doručak, to je više voće, saharidi, razumeš me, vlaknine i takve stvari. Onda imamo rad, ujutro imamo trening. Rano imamo silove treninge. Treninge snage? Da, treninge snage, to znači zagrevamo se, 6:30 se zagrevamo, 1 sat vremena ide se na trčanje, posle toga se vrati u salu, uradi se 10 ili 12 runde vijača, između toga još neke vežbe što se rade, onda posle toga uradimo normalno shadow box, 10 runde. To je boks, istina je, bez protivnika, da, opet ti tam kako hoćeš ti. Nije kako hoćeš ti, nego što treba da radiš. Posle toga uradimo 10 rundi, 12 džak i normalno posle radimo laku gimnastiku da bi se opustili, protegrili, razumeš me, i to je, na primer, jedan od jutarnjih treninga, imamo razne treninge. Svi moji bokseri koji boksuju velike mečeve, svaki meč je veliki, svaki protivnik je drugčiji, to znači da mora fizički da bude spreman na 12, na 15 runde, razumeš me, ako bokse na 12, mora da bude spreman na 15. Znači, onda se spremamo tim načinom, radimo sparinge, radimo tehniku, gledamo videa od tih boksera, kako taj bokser boksuje, koje greške pravi, kakav protivnik mu odgovara, koje visine,
koliko mu je raspaž ruka. To su mnogo stvari. Svaki moj bokser mora da ima više kilograma da bi imao veću silu, da bi mogao da iđe više tegova. Ali pred meč tu kilažu skidamo dole. Koliko dole? Pa zavisi. Od 8 do 10 do 12 kilograma. To je dosta, ali to radimo jer ja dobijem meč, kad se radi o velikim mečima koji se boksu na 10 na 12 runde, ja potpišem ugovor 3, možda i 6 meseci unapred. Tako da imam vremena, razumeš, da se prilagodi bokser, da ne bi izgubio, razumeš, no to, znaš, da ne bude izmoren. Naprimer, mesec i po dana pred meč počnemo da skidamo kilažu. Razumeš? I postupne vremenom, znači za taj mesec i po dana ta kilaža padne dole. Znaš što se bokse do 91 kilo, ti bokseri skidaju od 99, 100 na 91 da bi boksovali. Ti što boksuju 79, to je poluteška kategorija, znači oni skidaju od neki 87, 90, 91 na 79. I sve zavisi od tih kategorija. Važna je stvar da se taj bokser rehabilituje posle meča. Razumeš? Znači, možda su bile neke povrede, možda nisu. On potrebuje 14 dana da se odmori. A u tom periodu, u tom odmoru, on ne trenira. A to je čovjek koji je navikao svakodnevno da trenira 6 sati. Ima treninga kad radimo atletičke treninge, kad idemo u teretanu, kad idemo na trčanje, kad idemo, razumeš, kad su neke pripreme, ako je neka važna priprema, ja dogovorim atletičkog treninga na pripreme da bokser ide 15 dana s njim samo na trčanje. Negde na planine. Ja od tih boksera ne uzimam pare što ih treniram, od profesionalnih boksera. Znači, moja sala, znači ja platim sve sam. Imam neke sponzore što dobijam novac za svoje boksere, da bi mogli da treniraju normalno, da ne bi radili druge poslove, znači da ne bi mogli da idu u neku fabriku ili nešto da rade, jer njegova obaveza je isto kao posao čoveka u fabrici, on je 6 sati u salu za trening. Neki bokseri imaju svoje sponzore, razumeš ne? Znači neke firme im sponzoruju dopunkovu stravu što su proteini, vitamini, plus imaju neke pare, imaju novac da bi imali na benzin, da dođu na trening, da bi imali na saune, na bazene, na masaže, na rehabilitaciju, a i na život sa svojom familijom. Oni su sami svesni. Imam boksere koji rade kao izbacivači na diskotekama honorarno da bi uradili pare. Znači imaju slobodno subotu i nedelju i to je njegov život. On može da radi šta god hoće. Znači ja mu nisam ni otac ni majka. Ja jedino imam ugovor s njim o boksu. Inače, na ulici se ponašaju korektno, na diskotekama gde rade, nemaju probleme, dogovore se s ljudima, jer to su momci koji su jaki, a ne piju. Mi ne živimo u velikom gradu, to je mali grad, ima 70.000 ljudi. Teplice, to je banjsko mesto. U principu znaju nas svi. I ne je mirno mesto, ali znaju nas svi. Tako da nemamo probleme neki uopšte. Imao sam 14 profesionalnih boksera. Sad momentalno imam 13. Zbog toga što je jedan povređen i ne može da bokse.
jednostavno bolestan je, to je kolumbijanac Nilson Julio Tapia. Imam boksere s Kolumbije, Kuba, Armenija, Rusija, iz Ukrajine sam imao, Srbija, Čeh, Česk, Čehe, Mađare. Najtvrđi su Rusi, ali Kubanci imaju specifičnu školu boksa. Međutim, ta ruska škola se promenila, ona se sastavila sa tom kubanskom školom. Kubanci su talentovani, to je najveći talent na svetu što se tiče boksa. Imaju mnogo dobru školu, naprimer tom mom bokseru, tom Kubancu Miguelu Velozovi. Njegov otac je bio trener i bokser. Brat mu je još bolji bokser od njega, ali brat nije treningovi tip, nije čovjek koji hoće da trenira. Nema disciplinu, evo, u tome je to. A Miguel je treningovi tip. To mi je najstariji bokser, on ima 41 godinu. Ali kad pogledaš na videa, da gledaš njegove mečeve, razumeš i to, videćeš, normalno ćeš da vidiš, razumeš, njegov rad nogu, tela, pokrete, svaki pokret kakav. Danas se spojila ta kubanska škola s ruskom školom. Kubanci su bili, znaš, mnogo dobri tehničari, brzi, ali nisu radili na silu. A Rusi su siloviti bokseri, silni, jaki bokseri, tvrdi. Međutim, sad Kubanci su prihvatili rusku školu boksa da bi pojačali te boksere, da bi ti bokseri bili stvarno tvrdi, da bi imali tvrde udarce, kao što je, na primer, Mike Perez, Solis. Ćirić je jedan od 12 promotera u Češkoj. Biti menadžer i organizator boks mečeva širom Evrope i Rusije zahteva puno rada i posvećenosti ovom plemenitom sportu. Putujem svuda po Evropi, po svetu, gde dobijemo meč. To znači, sad sam bio poslednji put u Nemačku, sam bio u aprilu mesecu sam bio. Miguel Velozo boksao sa Dominikem Bolicem o titul VBO. Pre toga sam bio u Azerbejdžan, u Turecku, u Holandiju, Belgiju, Francusku, ne znam, u sve zemlje, Italiju, ne znam. Zakon ho nema rad, no on je bojovnik, a ne zvikao si prehravat. Ko najbolje organizuje meče? Amerikanci. Ovde u Evropi? U Evropi Nemci su na najvećem nivou. Ali Amerikanci što organizuju mečeve, to su najbolji mečevi na svetu i tamo su bokseri što se nalazi od prvog do 15. 20. 20. mesta na svetu. Ja taj sport volim više nego sebe. Tako da meni, ne znam kako da ti objasnim to, neke ponude da bi ja sad prodao mog boksera, koga treniram, na primjer, 10 ili 12 godina, za neke pare to ne postoji. To je isto kao moja familija, ali postoje ljudi što to rade, razumeš me, što nemaju mogućnosti i ne razumeju tom boksu, ali imaju dobre kontakte. Tako da dobijaju mečeve i sad, dovedi boksera da izgubi, znaš,
to se radi u profesionalnom boksu, to je normalna stvar. Imaš mnogo menadžera i mnogo promotera na svetu. U svakoj državi, na primjer u Češkoj Republici, ja sam jedan od 12 promotera. A 12 ljudi ne može da razmišljaju isto. Svako razmišlja na svoj način. Razumeš me? E sad, on hoće da napravi veštačkog boksera. Znači, tog veštačkog boksera pravi tim načinom da mu dovodi slabije protivnike, da bi on pobeđivao, da bi se kao digao na svetovi rejting. Da bi dobio neki meč, da bi mu se te pare sve vratili i nešto zaradio, razumeš me? Ali taj bokser posle pođe u Nemačku ili pođe negde u neku drugu državu, razumeš me, da proba s nekim dobrim bokserom koji je stvarno na taj svetovi rejting, da je profesionalni bokser koji trenira stvarno svaki dan, imaš boksere što treniraju i tri puta dnevno. Meni to ništa ne govori da prodam boksere, ne znam kako da ti objasnim, ja to ne mogu. Prihvatam boksere, prihvatam bilo svakog boksera, meni ja prihvatam ljudi što treniraju sami za sebe. Ali ja tom bokseru kažem unapred, imao sam takve mogućnosti i imao sam takve prilike. Došao bokser kod mene, Čeh, mali, 168 cm, razumeš me, a 80 kila, bokser, polu tešku kategoriju, razumeš? Zamolio me da ga treniram, ja sam trenirao, dogovorio sam mu jedan meč. On je boksao taj meč sa Josipom Jalukšićem iz Hrvatske. Izgubio tehničkim nokautem. Posle meča sam mu rekao, izvini, molim te, neću da te treniram, ti nisi za boks. Prvo, ti si za dizanje tegova, tvoje ruke su ovake, ti si mali, ti nemaš šta da tražiš u tu polutešku kategoriju. Imaš ženu, imaš decu, neću da budeš bolestan, da ti neko razbije glavu, razumeš? Ali imaš kod mene otvorena vrata, možeš da treniraš dalje, treniraš. Meni to ne smeta uopšte, zašto? Mi moramo da budemo 2 sata pre meča u slačionicu. Što znači da ja moram da tog boksa da spremim, da mu uradim tepinge. Tepinge na ruke, razumeš? To nisu običajni bandaži, to musi specijalno da se zatepuju te ruke, da bi ti potpisali sudije, razumiješ da je to ispravno. Posle toga moraš tog boksera, maser mora da ga namasira, razumiješ me, i onda posle tog masiranja nekih 45 minuta počinjemo zagrevanjem, da bi se taj bokser zagreo, i u završnici radimo školu šta smo spremali na tog boksera koji je udarac. Najviše radimo u tom zagrevanju tu tehniku što smo trenirali par meseca i spremali smo se te udarce odakle će da dolaze, preko ruke, ispod ruke, među ruke, ne znam kako da ti objasnim, razumeš? Na rebra, na glavu, ne znam kako ćemo da šta smo izmislili. Nema veze, može ta hala da ima, ne znam, 12, 100.000 ljudi da bude. Ali taj bokser čuje moj glas. On čuje i te ljude ostale. Čuje publiku. On to sve ima u glavi, razumeš? Ali što se tiče te koncentracije tog boksa, on sluša jedno moj glas. Zbog toga što on meni veruje i zna šta pričam i zbog čega to pričam. Za njega je samo taj čovek ispred njega, to je njegov protivnik.
Znači, ušli smo u ring, dva frajera, ko je bolji mora da pobedi, nema šta. Ili ćeš da nakutiraš ti mene, ili ću ja tebe. Ili ćeš ti da pobediš na poene, ili ja tebe. Dosta puta su nas ukrali, razumeš, u inostranstvu, kad u inostranstvu, ja sam svuda u inostranstvu, ja sam u Češku u inostranstvu. Evo sad su nas ukrali u Nemačku od taj titul VBO, razumeš? Boli ta nepravda? A boli... Ti moraš da shvatiš neke stvari. Nedelju dana pre meča ili 10 dana pre meča. Ja sam u koži tog boksera. Ja s njim proživam sve. Što on proživa? To znači, ja znam da ti imaš 5 kila, sad moram da, na više, moramo da skidamo tu kilažu. Sad znam da ti ne jedeš, ja neću da jedem, ja ne mogu da jedem, mislim. Svaki moj bokser dođe da pobedi meč. On ne dođe tamo da izgubim, ja nikad ne bi išao da izgubim, da me neko bije i da mi se neko smeje. Znači, svako ide da bi se poboljšao na taj svetovi rejting, da bi došao do nekog većeg boksa, gde dobiješ veće pare, razumeš me, da boksuješ sa nekim boljim protivnikom od tebe, da bi bio još više gore, da bi imao neku vrednost, razumeš? Inače, ako ti boksuješ za 500 evra, za 1000 evra, ti možeš ceo život da boksuješ, da te biju i ideš kući za 1000 evra. Imam dosta boksera koje volim, što su mnogo dobri bokseri, ali momentalno mi se najviše sviđa Floyd Mayweather, Manny Pacquiao, od legendi boksa Muhammad Ali, Lennox Lewis, Evander Holyfield, Tyson, to su ličnosti velike koje mnogo znače za taj profesionalni boks u svetu, uopšte. Tyson je uzeo veliki novac još u 19 godina. Što znači, to je to što smo pričali od početka. Bolje je da treniraš nego da budeš kriminalac. Znači, Tyson je bio pre toga dete s ulice koje nije imalo ništa. Njegov trener ga je doveo na taj put i napravio njega dobrog boksera, koji u 19 godina bio apsolutni prvak sveta u super teškoj kategoriji i koji je dobio 70 miliona dolara za jedan meč, za jednu borbu. A šta to znači za čoveka koji dobije u 19 godina 70 miliona dolara, a ne zna ništa o životu, ne zna ništa. I šta on radi? Radi sve u redu, kupuje kuće, kupuje vile, ima veliko bogatstvo do tog vremena dok je taj trener bio živ. Taj trener je umro, Tyson je i dalje bio dobri bokser. Shvataš? Ali, posle toga, više nema taj respekt, nema koga da sluša, nema tog trenera. To je taj čovjek što mu hvali. I on počinje svojim putem, prostitutke, kokain, silovanje, zatvori, problemi. To sve se zna, ali život je takav, što ćeš. Svi ti bokseri su pobeđivali i gubili. Znači, ne postoji bokser na svetu koji je pobedio sve mečeve. To je taj problem. Znači, ti bokseri, što se tiče toga, to beru sportski. Znači,
pobedio sam, ukrali su me, izgubio sam, razumeš me, meni to sve jedno, dođem, pozdravim se s tobom, hvala ti za dobru borbu, razumeš, želim ti sve najbolje, nikakav problem. Posle toga rešimo, gledaš videa, gledaš sve, meni nije potreban video, ja taj meč već imam u glavi sniman. Znači kad sam ga gledao, ja ga već imam snimljenog u glavi. Najvažnija je samodisciplina, trening, psihologija dobra, znači da bude psihički pripravljen, tehnički, fizički, jednostavno da bude u punoj formi, razumeš? Kad već hoće da radi taj sport i da se bavi tim sportom. Moj cilj je veliki, imao sam boksera, tog kolumbijanca, taj Nilson Julio Tapia, to je dečko koji je 26 godina imao to vreme. Njega sam izgubio zbog toga što imao povredu, on je bio ranjen iz pištolja kad je pobedio titulu VBO, razumeš, i dobio veliki novac i otišao je da poseti roditelje na Kolumbiji. Međutim, kupio mlad dečko, kupio zlato, kupio to i na ulicu su ga prepali, pucali na njega. Ali to je bio čovjek koji je bio 27. na svetu u polutešku kategoriju, što ima 4 titula, VBA, VBO, IBF i VBC, a to je šteta što sam izgubio tako dobrog boksera, razumeš, jer s njim sam mogao da dođem do te Amerike, do nekog velikog meča gde boksuju, gde su boksovali Muhammed Ali, Tyson, Floyd Mayweather, Manny Pacquiao, Povetkin, razumeš, Kličkova, svi ti ostali bokseri. Da li veruješ da ćeš naći tog boksera? Da li verujem? Sve se dešava u životu. Nikad nisam tražio boksera da bi ga trenirao i da bi išao tamo. Uvek su ti bokseri našli mene da ih treniram, a nešto sam dokazao s njima. Ne mogu da kažem da li ću da ga nađem ili će on mene nađe. To je sudbina.